Komisija za dodelu jednokratne pomoći zasedala je dva puta od početka godine. Najviše zahteva koje je razmatrala vezani su za pitanje egzistencije, ali i za troškove lečenja. Od početka godine zasedale su dve komisije, ali na prvoj komisiji smo imali zahteve iz prethodne godine i odobreno je, imali smo negde oko 200 zahteva, dodelili smo oko 1.200.000 dinara na prvoj komisiji, zato što smo imali te zahteve iz prethodne godine. A na drugoj komisiji imali smo 110 zahteva, odobrili smo 76 zahteva, oko 740.000 smo odobrili. Tako da u martu će biti naredna komisija, kraj marta. U zavisnosti od troškova i procesa lečenja, sume koje su do sada dodeljivane kreću se od 5 do 20.000 dinara. Postoji jasno utvrđen pravilnik o kriterijumima i merilima na osnovu kojih se dodeljuje jednokratna pomoć. Prosto moraju da znaju ljudi da mora kompletna dokumentacija da bude u skladu sa tim pravilnikom. Odlučujući faktor jeste i visina primanja, znači pravo na jednokratnu pomoć ima porodica koja ima do visine minimalne zarade na teritoriji Republike Srbije. Ukoliko je u pitanju lečenje, onda do bruto minimalne zarade na teritoriji Republike Srbije i ostala prateća dokumentacija. Znači, lekarska dokumentacija ne sme da bude starija od 6 meseci i u zahtevu kompletno stoji koja je dokumentacija potrebna. Osim jednokratne pomoći, socijalno ugrožena lica mogu da konkurišu i za nadoknadu pogrebnih troškova, za šta takođe postoje utvrđeni kriterijumi i merila. Međutim, Centar za socijalni rad može odobriti sredstva po još nekim osnovama, a u skladu sa odlukom o socijalnoj zaštiti i utvrđenim pravilnikom. Socijalni radnik može da opredeli sredstva za smeštaj deteta u hraniteljsku porodicu, za smeštaj lica u starački dom, za izlazak žene žrtve nasilja iz sigurne kuće i za izlazak mladih sa domskog smeštaja. Tako da to oni mogu po odluci socijalnog radnika ili njihovog tima da opredele sredstva i uglavnom kada se radi taj plan usluge budem pozvana i ja da prosto podržim taj plan usluge za svakog korisnika. Sledeće zasedanje Komisije za dodelu jednokratne pomoći biće kraja marta. Iz budžeta grada Vranja za 2017. godinu opredeljeno je 16 miliona dinara za jednokratnu pomoć.